I evo kako pristupam Padletu. Dakle, svi ste dobili e-mail od Padlet Folks. Sedmaci vas pozivaju da sarađujete, kao što vidite, i kliknete na ovo roze dugme i dobili ste ovde poziv i kažu da ste nezvani gost, to je za profesorka Marina i ja se sad prijavljujem kao profesorka Marina na ovaj nalog, biram ovu basic, dakle da to bude besplatno i evo me sada na Padletu. Dakle, kao što vidite, ja ovde mogu da nešto dodam. Kako? Tako što, evo, Evica je prazna, dakle, kada kliknem gore na ovo, mogu da raširim post, odnosno da vidim šta je to na njemu, ali mogu da dodam nekakav komentar ili mogu da glasam koliko mi se nekakav određeni tekst sviđa. E sad, zašto ja ovo ne mogu da uredim? Aha, setila sam se zbog čega i sada ću vam i to pokazati. I evo nastavljamo dalje. Dakle, idemo u Padlet. Ok, idemo u Padlet. I idem na odjavu, izvinjavam se, neću da budem ovde, nego ću da se ulogujem kao neko drugi, odnosno kao Marina. I da vidim sad šta mogu sve da uradim. Evo vidite, dakle, kad god naslonim kursor na nešto, mogu da izmenim post. Mogu da nešto dopišem, mogu da to isto izbrišem, kao što vidite mogu i da ulepšam, označim, osenčim i tako dalje. Mogu da dodam nešto sa svog računara, mogu da povežem neki link, mogu da protražim nešto na internetu, na primer, i da dodam to u Padlet ili mogu da napravim fotografiju ili na bilo koji način, evo vidite, da izmenim ovaj alat, ovu oglasnu tablu u stvaru koju ćemo mi koristiti. Dakle, ja sam ovde već postavila vaše tekstove. Jako je bitno da ponešto i možete da označite, dakle da pokažete koliko vam se sviđa, dakle obavezno, i možete da dodate nekakav svoj komentar, trebalo bi da dodate nekakav svoj komentar kako bismo svi uspeli da zajednički uradimo ovaj zadatak i da to bude stvarno jedno jako lep rad. Eto, toliko.